Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo hrskavi mladi krompir iz Rerne. On je ovako očišćen i sečen na pola ili na četiri dela, sve zavisi od svoje veličine. Nadložimo krompir u ovakvu jednu posudu. Ubacit ćemo beli luk koji će da se isecka, pomogućuje da se izrenda. Ide unutra, ide ulje, malo ruzmarina i malo ovog dodatka ove paprike i naravno tu nam je i nezaobilazni biber. Ali o tom potom, prelazimo na spremanje. Evo ovako. Uzao sam ovde 2 litre vode. Malo ću posoliti, ne previše. Sačekam da voda provrije. Evo ovako, voda je provrila. Krompir se ocedio. I idem unutra na 10 minuta. Znači, ni manje ni više. Ravno 10 minuta. Evo ga, tačno 10 minuta, krompir se skida, evo ga, krompir je proceđen i sad se on tu, mislim, proceđen, cedi se još uvek i raširit ću ga na neku tacnu da se onako fino prosuši. Pa onda prelazimo na mazanje. Iako mazanje, nisam mislio ono pukvalno na početku da se maže, ovako ovde u jednu činiju, gde ću posle ubaciti krompir, znači sipao sam ulje, malo ruzmarina, malo soli, malo bibera, znači, evo, šta kažem, malo. I malo ovog dodatka, ove paprike, mislim, paprike, to je više salata, to je brže ovaj namaz za piletinu Rerni, ali pošto sad ne pečemo piletinu, dodat ćemo malo toga. Pilica, viljuška, i sad to promešam. Sipat ću još malo ulja, da bi mogu krompir da se fino onako zamražim. Ovo sad promešam. Čekam krompir da se prosuši. Onda ga ubacujem ovde. Valjam, valjam, valjam. I ide na tepsiju sa papirom za pečenje i ide u Rernu na pola sata. Zaboravio sam da kažem, ubacit ću i malo palente. Jer palenta će mu dati onako kao koricu na krompir. To je sad spremno. Čekamo da se krompir prosuši, pa idemo na, šta kažem, mazanje. E, tako. Krompir se prosušio. A mi ćemo sad ovo da izmešamo. Evo uzeo sam varijaču jer bolje hvata. Ima dole ovog belog luka i ovog ruzmarina i ove palente. Znači poenta je samo ovo lepo izmešati. Znači da praktično većeš. Kažem ti praktično da svaki ćošak, svaka stranica luka, ovo bože luka, krompira dobije ovaj nadev. Ljudi, ne znate kako miriše. Evo ga pleh. Ovo ću sam ovako da prospem. I da raširim po tepsi. Znači da ne bude ono jedno na drugo, nego po sistemu jedno do drugog. Da može da diše, da se jednako ispeče. Preporučuje se lupom na 10-15 minuta da uzme da se okrene krompir, mada mislim da to nije potrebno, jer sa spatulom ovaj krompir koji je mlad, probao je 10 minuta u vodi, evo ga, opa, probao je 10 minuta u vreloj vodi, kuvao se, znači on je malte ne može da se jede ovakav kakav jeste, ali naravno mi to nećemo jesti ovako, evo kažem, ovaj, nema potrebe za okretanjem, sad ovako. Ovdje ću ostaviti despre. Ostavit ću ovako ovdje jednu prazninu jer ću ubaciti 2-3 para domaćih kobasica. Znači ovo će biti u redu nekih 10 minuta i onda ću dodati kobasice da se ispeku
o jednom trošku. Tako da ovo prelazi u rernu. Rerna je na 250 stepeni. Zatvorio sam vrata i to sad ostaje, kao što rekao, unutar 10 minuta, pa ću dodati i kobasice. Evo, krompir probao je 10 minuta, sad ćemo dodati i one kobasice što sam spomenuo. I ovdje je pored, ovaj prazan deo. Evo, su kobasice poređene, krompir, i vraćamo to u reru na još nekih 10, možda do 15 minuta, vidjet ćemo od boje. Krompir peče, sprema se sos od mirođe koji će ići uz krompir i kobasice. Evo, krompiri su završeni. Verujte mi da su hrskavi, ukusni, vidite kako imaju finu boju. Kobasice, ajde, kobasice su domaće, to nije tema, tako da... Evo ovdje sos od mirođe koji se hladi, ali su krompiri u prvom planu. I to je to, hrskavi mali krompirići iz Rerne. Znači, klopa za 40 minuta kompletno od početka do kraja, do trpeze. To je to, probajte, pravite, zapratite i tako dalje i tako dalje. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!